Šta se desilo? Gde smo to mi? Dobrodošli u challenge sa magičnim dugmadima. Koji bre challenge? Zašto smo u kavezima? I zašto su ovdje kamere? Jel nas neko prati? Hej, neko, spasite nas! Zašto se derete? Biće vam zabavno. Jillian, pritisni dugme. Ne boj se. Zaista, dugme ne deluje strašno, pogotovo što je dobila ukusno piće. Pogledajte kako je lepo. Sa šlagom. Jillian, to je sve za tebe. Uživaj. Samo ne zaboravi da dišeš. I pazi na svoju lepu frizuru. A za ukras malo lepog belog šlaga. Lepo ti stoji. Šlag je mnogo ukusan. Probaj. Hej, to je moj šlag. Wow! Baš ukusno. Tako je nežan. Pitam se šta će biti ako ja pritisnem ovo dugme? Šta imam ovdje? Aha, hrana za mačke. Svi ih jako volimo, ali sad je ova hrana doneta za tebe. Da, miris nije nešto, ali možda će ukus biti bolji. Ups, izgleda da Nancy nije oduševljena. Pa, nema veze. Možda će sljedeći put imati više sreće. Dakle, sad je opet red na Jillian. Pitam se šta je ovaj put čeka. Pritisnut ću ovo dugme. Da vidimo. O, da. To je svima omiljena kola. Gledajte koliko ima. Cela piramida. O, Jillian, pazi. Sad će sve pasti na tebe. Nadam se da nećeš dobiti kvrgu na glavi. Ali možeš uživati u hladnoj koli. Prijatno. Jo, ja sam dobila mačju hranu, a ona kolu? To nije fair. Nancy, pritisni dugme. Wow, to je ledeni blaster. Uz pomoć njega možeš zaladiti bilo šta. Probaj. Napunjen je i spreman za ledeni napad. Samo budi oprezna. Jo, Wow, smrznuta kola je još ukusnija. Kao da jedem sladoled. Cool. Jillian, daj meni da probam. To sam ja zaladila kolu. Nećeš? Onda se pazi. Moj super zrak će te pretvoriti u ledenu statu. Ha, sad možemo ukrasiti zimske parkove sa tobom. A dok Jillian ostaje ledenica, hajde da vidimo šta je čeka dalje. Kakao Nesquik. Miris je prelep. A piće je vruće, taman da rastopimo našu snežnu kraljicu. Gledajte, uspelo je. A vruće čokoladno tuširanje, šta može biti bolje? O, da, kako prija. Hej, Nancy, tvoj blaster se ispraznio. Više nećeš moći nikog da zalediš. Jillian, pritisni dugme. Kod nas je ovdje baš zanimljivo. Svaki put novo iznenađenje. Šta će ispasti ovaj put? Wow! Pa to su visokotehnološke naočare. To je tajni izum. Takve naočare imaju samo pravi špijuni. Pozajmit ćemo ih na kratko. Trebaju nam za izalov. Jillian, hvataj. Samo budi oprezna sa njima. Wow, kao da sam u kompjuterskoj igrici. Oho, je li to pomoć? Kliknut ću ovo dugme sa smajlićem. Sigurno ću dobiti nešto lepo. Upravo si, Jillian. Ova velika kanta sa slatkim kokicama od karamele ide tebi. Kokice su tako hrskave, taman za neki dobar film u bioskopu. Ali čak i bez filma imaš šta da radiš. Moraš pojesti tako mnogo kokica. To nije lak zadatak, ali verujem da ćeš uspeti. Joj, oduševljena sam, to je baš ukusno. Hoću da pritisnem još jedno dugme. Biram ovo roze. Da vidimo šta si dobila. O, veliko pakovanje sa Skittles bombonama. Znam da ih jako voliš. Jao,
To su moje omiljene bombone. Oduševljena sam. Cool. A šta iza ovog dugmeta? Jedva čekam da vidim. Oho, pa to je marshmallow. Cool. Ima ih baš mnogo i jako su ukusne. Jillian, baš ti se posrećilo. Bukvalno se kupaš u slatkišima. Svi bi voljeli da budu na tvom mestu. Uživaj. O, da, blago meni. Oduševljena sam. Hej, Jillian, hoćeš mi pomoći da izaberem dugme? Reci mi koje da izaberem. Da, pritisni zeleno. Hvala. Hajde, recite mi šta sam dobila. Žao mi je da ti kažem to, Nancy, ali dobila si ružno slanu ribu. Joj, kako smrdi. Mada, možda će ti se dopasti, jer svi ljudi imaju različite ukuse. Neko obožava slano. Ajoj, izgleda da nisi zadovoljna. Ali šta da se radi, to su pravila našeg izazova. Tu možeš dobiti bilo šta. Jillian, prevarila si me. Zato ću ti oduzeti tvoje špijunske naočare. Da vidimo. O, to je nagoveštaj. Pritisnut ću dugme za izlaz. Jo, šta se desilo? U pomoć! Moj kavez će me sada pojesti. Dobro je. Jillian, sad je na tebe red. Izaberi dugme, ali bez nagoveštaja. Da vidimo šta je izabrala. O da, to je Nutella. Tako je slatka. Šta može biti bolje od ove čokoladne paste? Slatka, nežna pasta se odlično slaže sa marshmallowom. Oh my god! Divno, Jillian, dobila si sve najbolje slatkiše. Opet joj se posrećilo? To nije fair. Nancy, a šta čeka tebe? O, slatke bombone, Jelly Belly, cool. Ali postoji mali problem. Ove bombone imaju različite ukuse. Možeš dobiti bilo koji, nećeš znati koji dok ne probaš. Kakve zanimljive bombone. Probat ću jednu. Nancy, koju si bombonu uzela? Wow, to je čarobna nevidljiva bombona. Nancy, gde si? Hej, da li je pobegla i ništa mi nije rekla? Baš je bezobrazna. Nancy, gde si se sakrila? Niko me ne vidi. Cool, mogu iskoristiti to. Hej, moj nos. Pazi se, nevaljalica, sad ću te uhvatiti. Gde si, bre? Izlazi. Šta je to? Pa to je ključ od kaveza. Moram ga uzeti. O, slobodna sam. Sada, Jillian. Izlazi brže. Hajde. Bežimo odavde. Ćao, ćao, klovn. Oho, gde smo to mi? O, sad smo zaključani ovdje. U stvari, prestani da se dereš. Izgleda da ovdje ima nešto jako zanimljivo. Mari, šta radiš? Pokušavam da otvorim ove kutije. Baš me zanima šta je unutra. Vidi, tamo ima još nešto. Verovatno u toj kutiji ključ. Ne, neću ulaziti tamo. Peci, peci, pec, ti si mali zec. Prokletstvo, ja ću morati da vadim taj ključ. Jo, tamo je nešto mokro. Verovatno obična voda. Smiri se. U redu. A, to nije ključ. To je ribica. A vidi kakva lepotica. Bolje da je vratim u vodu. Evo ključa. Da, to je on. Mari, šta si stala? Pođi sa mnom.
Sa crvenim ključem trebalo bi da otvorim crveni sef. Da vidimo. Šta? Tu je dinamit. Dinamit? Užas! Šta da radimo? Imam jednu ideju. Nadam se da sam ponela rezač žice sa sobom. Da, ja sam. Mari, hoćeš li preseći žicu? Hajde, bolje ti. U redu, pokušat ću. Nadam se da neću eksplodirati zajedno sa ovim dinamitom. Mislim da treba preseći žutu žicu. Uspelo je. Ne, ništa nije uspelo. Ali sad će mi biti potrebna tvoja četka. Oho, dobra ideja. A daj meni. Ne. Znaš šta? Imaš važnije posla. Idi uzmi sljedeći ključ. Jo, jaka sam. Mogu ja to? Pitam se šta je to? To je samo gumeni meda. Uzgred baš je ukusan. Ali moram što pre da pronađem ključ. Evo ga. Jo, ne želim da ga ispustim. Evo mi je, otvori sef. Kako da ne? Otvare ti. Onaj. Thank you. Dobro. Da vidimo. Jo. To je nešto sitno. Joj. Sad mi je svo lice u šljokicama. Super. Mogu se lepo našminkati. Šta će ti šminka? Bolje potraži sljedeći ključ. Idemo. Nadam se da unutra nema ničeg strašnog. Pitam se šta se tamo kreće? Možda dinosaurus? Ili krokodil? Ne, preveliki su. Hajde da vidimo šta je to. Oho! Nikad nisam vidjela pravog kameleona. Kako je sladak. U redu, neka se odmara. Meni treba ključ. Evo ga. Vreme je da otvorimo zeleni sef. Pitam se šta je to? Pištolj sa parama? Kako se koristi? Wow, koliko novca ima. I sve to je za mene. Biću najbogatija devojka na svetu. Super. Mari, vrati mi moje pare. A ti idi uzmi sljedeći ključ. Aš tako malo vidim. Vidim sve. Jo, morat ću da vadim ključ ne gledajući. Unutra je nešto prijatno na dodir. Liči na kinetički pesak. Da. A evo ključa. Otvorit ću plavi sef. Pitam se šta će se desiti ako povučem za ovo. Wow, ovaj konopac izaziva gomilu obriza. Povuci još, to je baš cool. Ja sam prava kraljica svih obriza. O, izgleda da se pojavio novi ključ. Moram ga izvaditi. Pitam se šta je to? Fuj, to su crvi. Treba brže izvaditi ključ i više nikad ne dirati to. Jao, fuj, povratit ću. Mari, spasi me. Dobro je, sve se samo rešilo. Dobro je što sam dobila divan roza sef. Šta je tamo? Jao, roze pena. Ma daj, to je zabavno. Da, jer mogu raditi ovako. Cool. Mari, sad je tvoj red da vadiš ključ. Nakon crva mi je jako strašno da stavljam tamo ruke. Fuj, to je opet nešto gadno. Ali moraš da izvadiš ključ. Ja sam mu izdržala crve, znači da možeš i ti izdržati to. Šta je tamo? To je oko.
To je oko, gumeno i vrlo ukusno. Što ti je? To je samo bombona. Nastavi da tražiš ključ. Evo ga. Pa, vreme za plavi sef. Mia, želim da ti poklonim priliku da klikneš ovo dugme. Gotovo. Jau. Odvratno. Dobro je što sam ja pritisla dugme. Inače bih ja bila na tvom mestu. Pa dobro, ja idem po sljedeći ključ. Što je to? Fuj, kosa, odvratno. O, šta sam ja kriva? Nisam namerno. I gde već taj glupi ključ? A, evo ga. Došlo je vreme da otvorimo najtamniji od svih sefova. Ej, šta čekaš? Hajde, otvori ga. Oho, ispostavilo se da se baš u njemu nalazi slatkiš. Posluži se. Hvala. Prelepo. Da, to je mnogo lepo. Mia, mogla si i još da mi daš? Ja, izvini, to je bilo previše ukusno. Možda će i u sljedećem sefu biti nešto ukusno. Prvo moram naći ključ. Fuj, tamo je nešto ljigavo. Liči na sirovo jaja. Ali ipak sam našla ključ. Da vidimo šta je u žutom sefu. Mia, hoćeš da ga otvoriš? Naravno da hoćeš, ali ne dozvoljavam ti. Skloni se. Tamo je sigurno nešto dobro. Jo, to je perje. Da, bila si u pravu. To je mnogo smiješno, ali ličiš na kokošku. Prestani da se smeješ. Bolje pronađi posljednji ključ. Kako god kažeš, koko. U redu, posljednji zadatak. Šta je tamo? A, to su larve. Treba brzo pronaći ključ. Skoro sam se onesvestila od straha. Nadam se da je u tom sefu nešto cool. Jadna. Da vidimo. To je naš ključ slobode. Vidi. Da, prošli smo izazov. Odlazimo odavde. Bilo je super, ali moramo da idemo. Da, ćao svima.